Gospodine Čelar, dobar dan. Dobar dan. Za razliku one ranije razgovore, sad nekako lakše kažem ovo dobar dan. Vi ste mi odgovorili uz osmeh. Šta to znači? Pa, ako je vezano za moju profesiju, za naš radnički, to znači da ćemo se uskoro videti, već koliko od početka sledeće nedelje. E, zato sam vas zvao, malo pre sam okretao sve moguće sajtove, nešto posebno nisam našao. Šta ste vi saznali? Vi ste u Beogradu. Pa, nezvanično, od juče je dozvola za treninge na otvorenom. Mi po nekim preliminarnim dogovorima još nismo utvrdili, čekamo još to zvanično, verujemo da će biti do petka zvanično obaveštenje FSS-a. Mislim da ćemo se okupljati početkom sledeće nedelje i da će početak ili nastavak prvenstva biti 23. maja. Koliko sam... I da će se igrati do preseka play-offa, to jest 4 za nas 5 utakmice, pošto imamo jedno za ostalo kolo.